Dragi gledaoci, dobrodošli u Grand News. I po ovom hladnom vremenu našu ekipu ništa ne sprečava da vam pripremi sjajne priloge. Zato odmah počinjemo. Ja mislim da sad, ne ono što kažu vi kao vino, stvarno mnogo dobro pevam, sad najbolje pevam. Ne znam kako smo sastavili tu pesmu, ja sam rekao gledaj, ova uloga je Karleušana Keca. Samo dole, samo dole u ovom slučaju. Ja sam rešila da budem zdrava i fit i dobra riba kao nekada. Nada Topčagić je iskrena kada je reč o godinama. Kaže da ne voli što starija, a Bore joj muku stvaraju. Eto mene, to sam ja, da se borim rođena, lavica je najjača. Ako je verovati horoskopu, ova godina će sigurno biti u znaku Nade Topčagić, jer je rešila da se u punom sjaju, kako samo ona to ume, vrati na scenu novim albumom. Ovi dana baš čitam neke horoskope, ja vrlo verujem stvarno u astrologiju, verujem u zvezde i kaže da mi na poslovnom planu stoji mnogo, mnogo, mnogo dobro. Tako da ću izdati konačno za Grand posle toliko vremena, stvarno posle toliko vremena, ovaj novi CD, kompletan. Znači, ono što bi nekad bilo u long play ploču, to je sada taj novi CD. Nada se tokom karijere trudila da svoj publici svaki put predstavi novu sebe i da pokrene novu vrstu trenda među kolegama, ali i sarađivala je sa vrhunskim muzičarima. Pa jeste, ja sam, recimo, godine idu, Lazar Istovski je bio je tad najpopularniji sa Bijelim dugmetom i tada je meni dao pesmu, radio aranžman godine idu, tebi se nadam, ne mogu tugu da savladam, čovek mi treba što vole ti ume, pružam ti ruke života pune. Oni koji je slušaju primećuju da njen glas potpuno isto zvuči uživo kao i na CD-u. Ja mislim da sad, ne ono što kažu vi kao vino, stvarno mnogo dobro pevam, sad najbolje pevam. Mislim da se sad u punoj snazi da najbolje pevam sada. Takav glas i uopšte, pa sam baš ono sazrela kao pevač. Pesme su gotove, ostalo još samo da se slika za omot novog CD-a, ali je to posao koji najmanje voli. Kako su svojevremeno omoti njenih albuma slovili za najbolje, kaže da se teško nosi sa protokom vremena. Jako teško to preživljavam, iskreno da vam kažem. Preživljam neko vreme, ja nisam osoba koja idem da stavljam botoks i da se operišem i sve to. Baš teško se s time susrećem i sa mladosti, zato izbjegavam i televizije. Jutro je, jutro je. Ono što je pored lepote najbitnije kod nje je ta njena energija koju širi gde god se pojavi. Ja sam osoba koja stvarno se bori sa godinama, iskreno vam kažem, i uvijek je ono moje značilo, rekao, Bože, Bože, rekao, Merlin Monroe je bila u pravu. Kad se stvarno, kad je otišla sa ovoga sveta, zato što je videla prve bore na sebi i mislim da sam ja jedna od tih i jednostavno jako teško to preživljava. Moramo pomenuti i Nadin specifičan stil oblačenja po kome je jedinstvena svih ovih godina. I mislim da samo ja to mogu da iznesem. Takve stvari samo ja mogu da iznesem i kažu ljudi i moje koleginice, kažu Nado, samo ti možeš to izneti, jer mi da bi ostavili te kačkete i kape i šalove i sve u čemu se ja pojavljujem da bi bili jednostavno, bili bi smešni, ali jednostavno ti trebaš sve to izneti, ali evo ću da kaže moja unuka takva, unuka jednostavno kad kaže geni su čudo, stvarno, unuka mi je 6-7 godina, ona od 2 godine, dete koje se od 2 kad je prohodala, ona je non-stop na štiklama sa karminom u vrtiću, u školi, odlična, mislim, dete odlično, ali ne znam, neke živa i zdrava šta će od nje dalje da bude, ali jednostavno to su geni. Nada je protivnik estetskih operacija, ali ako je suditi po njenoj energiji, stavu i uspehu, ništa joj nije potrebno, jer ljudi je vole baš takvu kakva jeste. Svi mi kažu, Nado, zašto ne ideš tamo, zašto ne ideš? To nije večno. I uvek sebi pitan, zašto ljudi odoše na mesec, izmislili sve, kompjuteri, sve, sve živo se izmislilo, zašto nisu izmislili da se namaziš samo jednom kremom i da ti budeš zategnut? Kaže, krema ova vraća, ne može, ona može biti svežina, ali bore da podigne lice, Ma samo rukice gore i čekamo da čujemo Nadine nove pesme.
Ljubi vas i voli Nadica Topčagić. Ljubim vas. Kompozitor Mili ovih dana promoviše pesmu koju je uradio sa Jelenom Karleušom pod nazivom Marihuana. Kakav su tandem njih dvoje, upravo nam otkriva. Ja ti dižem prosek, bebo, bebo. Odrasla ja sam prosek, bebo, bebo. Pesma Marihuana koju je Mili uradio u kolaboraciji sa Jelenom Karleušom već na samom početku izazvala je velike kontraverze. Ali ono što je najbitnije je da je našla put do publike, iako je suditi prema pregledima, napravili su dobar posao. To je totalno novo i to je, ja sam jako zadovoljan uopšte tim odazivom toliko i čak se stvorila ta neka borba između onih kojima se sviđa to i kojima se ne sviđa i to je pola-pola. Misliš mala nije jedna, tek si izašao iz pelena, dečko mene zovu Jelena. Mnoge je iznenadilo što se kao gost u pesmi pojavljuje upravo Jelena Karleuša. Jako je teško napraviti takvo neko delo. U toj pesmi bukvalno imate tri pesme koje su spojene kao filmično, kao jedna ovaj priča. I ne znam kako smo sastavili tu pesmu, ja sam rekao da je ova uloga je Karleuša na keci. Kaže da je pesma u stvari test inteligencije koji su mnogi pali. Ovu pesmu smo Suril i ja uradili onako da ima jedan onako kao skriveni test inteligencije, na ono da vidimo kako ljudi reaguju. Neko je prošao, neko nije, ali mislim da u svakom slučaju u muzici mora da se pojavljaju nove stvari, da se eksperimentiše, da se radi na novim energijama, na novim fusionima, na novim spojevima. Ja sam na tome napravio celu svoju karijeru i samo nastavljam to da radim. Mala gori ko marihuana, ovih dana vrela ko Meksiko Tihuana. Ovih dana. Sam naziv pesme Marihuana je malo kontraverzan, ali je i za to Mili imao logično objašnjenje. Ja smatram da je marihuana, kao pošto je jako rasprostranjena, pogotovo među mlađim generacijama, ja mislim da je to ne sme da bude tabu tema. Jednostavno, marihuana mora da bude tema gdje roditelji objašnjavaju deci šta je to, šta to prouzrokuje, gdje to može da odvede. Njima mora biti jasno šta im se, šta ih okružuje. Masa, kod nas je, na primjer, te neke tabu teme, nemoj spominjati ovo, nemoj se, to u stvari vodi da, na primjer, omladina ode u nekom krivom smeru. Pesmu prati i poseban Milijev styling repera iz Amerike. Cijel taj neki styling koji se bio je 2002. 2003. 2005. je bio, ja sam tada provodio u Njorku vreme sa, ne znam, producentima američkim, sa Jay-Z-om, sa Damon Dashom. I tad sam pokupao puno tih stvari, ali sve je bilo u tom fazonu. I sad kad se vratilo, meni je to bilo idealno. Ja imam spremnu garderobu, ne moram više ništa kupovati. Tako da sve onako se vraća, ide u krug. Mnogi mediji su pisali o tome kako na ovaj duet reaguje Ceca Ražnatović, sa kojim je Mili ostvario veliki uspeh. Ja vodim jedan život, pogotovo sad i Miligram kreće za inostranstvo, sljedeće godine ćete biti svjedoci jednog jako interesantnog projekta tog, koji bi trebao da predstavlja nekako sve ove naše prostore u inostranstvu. Nemam ja vremena za ta privatna druženja. I... Ipak može se pohvaliti da je dosta napredovo od početka svoje karijere i da je sarađivao sa najvećim imenima Exiu scene, pa se nada da će se to nastaviti uporedo sa karijerom koju ima sa grupom Miligram. Ako gledate genezu moje muzike koje sam radio, ja sam sa 17 godina napravio Ja ne pijem, Parišanović i ja, to je bio neki kao više španski fazon, ali to je prva pesma na kojoj sudjelujem, već je prodana u milion primjeraka. I sve poslije toga kad sam diplomirao u Pragu i kad sam došao, kad pogledati s Draganom Mirkovićem radi Nisam ni metar od tebe, pa Ja mi širice moje, ja ću te kresiti. To je bilo to vrijeme turbo folka. Ali kad pogledate cijelu genezu mog rada, pogledajte da sve je u stepenicama. Nismo uspjeli da saznamo da li je i pored ove uradio još nešto za Karleušu, ali uskoro očekujemo njene nove pesme, pa ćemo se i sami u to uveriti. Jednu ruku traži, a ja daću ti dve.
Pevačica Indi ovih dana namerava da snimi novu pesmu, ali otvorila nam je dušu i ispričala u kakvom je odnosu sa sestrom Editom. Da me istaš, nisi to smeo, da me pustiš, nisi to hteo, gledaj me. Dok se većina pevača žali kako ne može da nađe dobru pesmu, Indi je rešila da sama sebi napravi novi hit. Mogu da se pohvalim, po prvi put sam autor i kompozitor svoje pesme i tekstopisac. Biće tu, dakle, aranžmanski ispraćeno, Husa Beat Street će raditi aranžman. Kako ništa nije prepuštala slučaju, krenula je ubitačno od samog naslova. Nosim naziv Mafijaš, a pesma je ljubavnog karaktera, tako da totalno kontrast od onoga što najavljujem, ali mislim da će biti onako dobar, da kažemo, turbo folk. Nisam više lutka, da, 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 sada grebečka, kosmička. Prošle godine se vratila na scenu i pokazala da je opet ona stara Indi. Ja sam se potrudila da bude malo drugačija i svaki put da to bude drugačije od onoga što prezentuje moj publici, koja mene zaista neizmjerno voli. Ja to vidim iz dana u dan i godine u godinu. Meni je žao što ja nemam više, da kažem, nekih kvalitetnih pesama, ali sad se sve malo izgubilo je svoj tok kvaliteta muzike i tako to. Ja nisam ono, da pošto potom moram da ispratim trend. Želi da se i ona oproba sa Rastom, Bubom i Džalom, jer je to trend kod mladih, ali ne odustaje od sebe. Sad je takav, da kažemo, moment kada se ta muzika razume, ali opet, da li je to kvalitetno, da li je to ono što se godinama, ipak zna se šta je Bato Bre. A gde? I dok svi očekuju od nje novu Bato Bre, ona se trudi da ne razmišlja koliko je ta pesma veliki hit i da mora da je nadmaši. Ona je mene osakatila i digla. Dakle, mene Bato Bre, koliko mi je dala, toliko mi je uzela. Ali opet kažem, hvala Bogu, ona mi je samo dala. Zašto? Pogledam unazad, vidim da ja ako radim nakon te pesme, ja onda nemam šta da pričam. Mislim, suvišno je da sada moram pošto poto da imam barabara. Jedno vreme je odsustvovala sa scene, a ona je bila vrlo iskrena sa odgovorom i zbog čega. Pa zato što sam bila debela. Mislim, logično je, vraćam liniju, zaista dovodim je u red, dovodim je u svoje prvobitno stanje. Jako sam srećna zbog toga i zahvalna sam prvenstveno mojoj drugarici Klaudije Body Coach. Zahvalna sam njoj, devojka, žena sa Palma de Mallorca, znači iz Španije, šalje takvu vrstu energije i takvu vrstu direktive i kontrole preko telefona da ja to nisam doživjela nikada uživo i zato to napominjem. Pridržavam se toga, živim zdravo, hranim se zdravo, pre svega živim i mislim zdravo. Mediji su svakodnevno pisali o njenoj kilaži, ali to je nije mnogo doticalo. Svuda u svetu vode brigu da li se Britney Spears ugojila ili nije, da li Madonna, ne znam, uradila špagu na svom koncertu, da li je Whitney Houston, ne znam, da kažemo šta je već radila. Znači, svi vode račune, meni je drago da ja pripadam tome. Mislim, ako se vi brinete moje kilaži, to znači da vredi. Pa dobro, i njen kolega Mile Kitić kaže, kilo gore, kilo dole, briga me, ali ona se sa tim ne slaže. Samo dole u ovom slučaju. Ja sam rešila da budem zdrava i fit i dobra riba kao nekada. A pričaju ti da sam budi ne moram. Kad smo već pomenuli medije, jedna od tema kojima su se mediji bavili je i njen odnos sa sestrom Editom. Ne možemo da pobegnemo od toga, mi smo rođene sestre, uvek će se pisati, bavimo se istim javnim poslom. Ja mojoj sestri zaista želim sve najbolje u svojoj solo karijeri, vreme je došlo da krene tim putem. Ono što smo očekivali od nje zapravo. Šta drugo da dodam? Želim joj više možda nego sebi. Ja sam takva, eto, kad volim i porodična sam i ja ono, kao dajem sve za porodicu. Da li sluša Editine pesme i peva li ih na nastupima? Ako ne, obožavam. Ja i kolima privatno slušam, tako kad putujem malo na duge destinacije, obavezno Edita u mojim kolima. Obavezno. Slobada, da ti bude laka droga, da želiš za mnom sve do groba. Toliko od nas za danas. Vidimo se i sutra. Veliki pozdrav!